To su samo neka od pitanja za baš ovo troje što ih neko skroluje na telefonu. Naši gosti večeras, samo da ih nađemo, to su studenti Fakulteta političkih nauka Emilija Milenković i Pavle Cicvarić, kao i mladi aktivista Nikola Ristić. Dobroveče, mladi ljudi, dobrodošli. Dobroveče. Emilija ima 21 godinu, studentkinja FPN-a, treća godina, sve desetke. Rođena je u Vranju, a kao što je poznato, u Vranje... Nema laganje, ali bit će tepanje. Bit će tepanje, a i šire. Emilija, iskreno, koji su tvoji motivi, ne samo za izlazak ispred RIK-a, već za tvoj studentski aktivizam koji podrazumeva organizovanje studenata za proteste? Pre nekoliko meseci govorila si na protestu Srbija protiv nasilja. Šta te to, Emilija, tera na ulicu? Nepravda. I ako moj glas vredi kao nečiji glas koji nemaju... ono pravo da glasaju ovde. Neću da moj glas bude negde zarobljen ili ukraden ili šta god. Hoću da se moj glas računa. I hoću da se glas svih mladih računa. Ne samo na biračkim mestima, nego i na ulici. To je ono što je moja motivacija. Uvek svi kažu mladi nisu tu, mladi su politični, pa evo, bili smo ispred RIK-a besni i ne samo što smo bili, bit ćemo i večeras i bit ćemo i u ponedeljak, pa da vidimo ko to kaže da su mladi apolitični. Kako se osjećaš, Emilija, kada vidiš svoje lice među licima koje neko ima na mobilnom telefonu? Zašto baš ti? Ko je to nekome dao? Treba li to da zabrine tvoje roditelje? Treba li tebe da povuče sa ulice? Kakva su tvoje osjećanje i razmišljenje o tome? Pa ja sam prvo baš bila zbunjena. Kako je moguće da neko ima moje lične podatke i kako je moguće da je to toliko transparentno da svi mogu da vide da neko ima moje lične podatke. I onda sam bila u fazonu nemoguće da su tako mali kapaciteti naših službi bezbednosti. Verovatno je neka namera iza toga. I ako je namera da nas zastraše, samo su nas razbesneli. I ono što ja mogu da kažem jeste da nisam uplašena. Moji roditelji sa druge strane... Nije im sve jedno. Mislim da ničijoj majci ili ocu nije sve jedno od ljudi koji su na protestu, što je strašno i niko ne treba da to negde proživljava. Mislim da svako može da se nađe u situaciji u kojoj smo se mi našli i definitivno to ne treba da prođe bez nekog pravnog epiloga. Emilija, hvala. Idemo dalje. Pavle Cicvarić, 21 godina, student treće godine Fakulteta političkih nauka, isto sve desetke. Tako je, tako je. Iz Užica. Iz Užice. Iz Užica, mlad korosa, a već prošao kroz tabloidnog i političkog režimskog toplog zeca. U sred skupštinske sednice, ako se sećate, a sećate se, napadan odvratno i grozno i on i njegova porodica od strane poslanika SNS-a Aleksandra Martinovića. Pavle, šta su ti tata i mama rekli nakon tog napada u skupštini? Mani se, sine, politike ili radi, sine, ono u šta veruješ, ne obaziri se na ružne reči ružnih čika? Joj, pa bile su mnoge reakcije i bile su mnoge komentari. Znači, prva stvar koju su meni roditelji rekli, koliko god da je nama teško i koliko god da je tebi teško u ovom trenutku, nemoj da odustaneš, znaš da se boriš za nešto što je dobro, za nešto što je prava stvar u suštini. Znači, pričali su mi o tome da su i oni 90. godina prošli kroz ovo, da su i oni prošli kroz torturu, kroz etiketiranje, nazivali su ih stranim plaćenicima, domaćim izdajnicima, što nije bilo prijatno u tom trenutku, ali to je možda njima u jednom trenutku bila neka škola koju, nažalost, sada imaju priliku i meni da pokažu kako bi možda u jednom trenutku trebalo da se postupi i da ne idem glavom kroz zid, već da mora pametno da se radi i pametno, ali odlučno svakako da se radim. Pavle, osim ovog skupštinskog napada, evo, bukvalno pre neki dan doživio si i jedan, da kažemo, modni styling napad. Kada se na društvenim mrežama pojavila polemika o ceni tvog famoznog džempera koji i sada imaš, možeš li konačno javnosti da objasniš o čemu je reč i koliko taj džemper košta? Evo, ovako. Znači, ovaj džemper je meni mnogo drag. Drago mi je što su ga ljudi primetili. I lep je. E, pa hvala vam. Hvala vam. Znači, laž je da košta toliko koliko su rekli. Mnogo više zapravo košta. Ovaj džemper je baš težak, ima 3 kila i kupuje se na kilu. Znači, jedna kila ovog džempera košta 30.000 evra. I možda spolja ne izgleda baš skupo. Ovo je vuna, lepo je, ušuškano je. Međutim, ključ kod njega je ono što se nalazi ispod. Ispod je materijal koji je satkan od najfinije konoplje koji su nabavili u Jovanjici. Tako da i ovdje baš piše Made in Serbia i Made in Jovanjice. Tako da možda bi oni trebalo možda da znaju odakle meni ovaj džemper. Ali dobro, to je možda pitanje za njih. Toliko još divnih korisnih informacija za tabloide, a vidimo da se i Emilija solidarisala sa Pavlom i ti imaš tvoj džemper koji je također jako lep. Hvala, da. Pa ovo je iz... Praznični. Da, iz jednog najprestižnijeg second-handa u centru Beograda. Da.
Čestitam. I konačno, Nikola Ristić iz Beograda. Dobroveče, Nikola. Dobroveče, Zorana. Najstariji u ovoj ekipi, a opet dovoljno mlad da bi mogao da mi bude sin. 96. godište. 96. Ja sam tad, Nikola, već uveliko ihahaj šetao po protestima, o čemu ću vam nešto kasnije detaljno ispričati. Nikola je od pre neki dan također na meti tabloida, odnosno kako ga je ugledni list Alo predstavio, nasilnik sa protesta sa sve Nikolinom slikom iz biometrijskog dokumenta koji samo MUP može da ima. Nikola, šta si nasilno uradio? Priznaj da ne ispadne da Alo opet laže. Pa izgleda da najnasilnije nešto što sam uradio u životu do sad jeste to što sam rekao ono što verovatno 95% populacije ove države misli, a to je da nam je dosta čekanja i da nam je dosta obećanja da će se nešto desiti sa jedne ili druge strane. Imamo situaciju u državi u kojoj oni koji su nosioci vlasti, oni koji su nosioci institucije uporno nas ubeđuju da rade za naše dobro i da nam bude bolje. A s druge strane imamo ljudi u opoziciji koji nam uporno obećavaju da će biti plan kako da smenimo taj režim, a o plan uporno izostaje. Da budemo realni, to što se desilo u ponedeljak ispred RIK-a je, po mom mišljenju, iako bi možda trebalo da se izuzmem, ali ajde, u skladu je sa pitanjem, najiskreniji, najemotivniji trenutak koji smo mi imali u srpskoj politici u poslednjih 15 godina, koliko sam ja politički svestan. Pa evo, upravo da pogledamo još jedan insert baš tog momenta ispred RIK-a. Vrlo je zaista simboličan i predstavlja sukob dve potpuno različite generacije. Čak ne toliko sukob koliko dva različita pristupa, ali nešto što nam svima najviše greje dušu u toj situaciji. Činjenice da ima mladih koji ne mogu više da čekaju. Doći će, mi ćemo ostati i sutra, treći dan od izbora. Ne znam da ga razumete, mi ćemo biti i sutra i preko sutra, 96. 96. Da ostanemo, neće niko nikada više doći ako sada ne ostanemo ovde. Niko nikada. Ja razumem vašu mladost i želju da to uradite. Ja sam 96. isto teo prvog dana da uradim. Pa zato vas pitam kako... Ja sam 96. želeo prvog dana da uradim. Ali sam uradio 76. dana. Pretpostavljam. Ja sam rođen. Pretpostavljam. Zato mi kažem. I živim ovako od kad znam. Jesmo. I šta se desilo? Ovo dobro je, ja sam... Šta se desilo? No to zašto su oni odbili? Srđane, besni smo. I sad kad Nikola kažeš Srđane, besni smo, na šta ste besni, na koga ste besni, zašto ste besni, evo neka svako kaže, reći ću ja, nije problem, otvarajmo se kao neka grupna terapija. Tako smo isto 96. radili, ali poslije ću o tome. Dakle, Nikola, zašto si besan? Pa besan sam iz mnogo razloga. Na prvom mestu, moj bes danas i moj bes pre nekoliko dana kada se to ovaj razgovor dogovorio, desio, nije isti. Evo ga za tabloide da smo dogovorili ovaj zukom. Tako je. Da, u svakom slučaju, moj bes danas nije usmeren na ono na što je bio u ponedeljak. Moj bes danas je na prvom mestu zbog toga što su mi naplašili babu. To je na prvom mestu. Kako je reagovala baba? Jako potreseno, jako uznemireno, ali plašim se da ću se ja uznemiriti ako budem pričao detalje o tome, zadržao bih to za sebi svoju porodicu. Na drugom mestu, ista situacija sa mojom majkom i naravno potom svi ostali bliski ljudi. To je trenutno srž mog besa i hvala im što nisu dozvolili da se moj bes ugasi, jer ono odakle on dolazi jeste to što ja kad sam napunio 15 godina, SNS je došao na vlast. Po zakonu o mladima, mladi su od 15 do 30 godina. Ja danas imam 27 godina i novi mandat SNS-a, svakako mandat predsjednika, premašuju moj 30. rođendan. Tako da kompletna moja mladost je otišla pod velom ovog režima i besan sam pre svega zbog toga što nisam imao mogućnost promene, a nisam je imao ne zbog toga što mi mladi smo politički neaktivni ili pasivni ili se ne razumemo u demokratske procese, nego zbog toga što nam brane da učestvujemo u političkim procesima i zato što kada se aktiviramo, kao što se sada desilo, pokrenu kompletan državni aparat da se suočava sa nama, što mislim da nije fair. Mislim da nije fair da mladi ljudi kao što su Emilija i Pavle prolaze kroz ono kroz što su prolazili poslednjih 7-8 mjeseci, kroz što prolazimo i ja i naš drugar Ivan Bjelić i još mnogi mladi aktivisti i aktivistkinje na ulicama. Mislim da je zaista tragično ako ova država najveće neprijatelje vide u svojoj mladosti. Nikola, hvala. Emilija ima 21 godinu i pitamo je da li je besna. Izuzetno. Izuzetno. I ja bih se složila sa Nikolom i ja sam besna kad mene majka pozove i kaže jel možeš samo večeras da ne ideš na protest da bi ja mogla mirno bar jednu noć da spavam. To je nešto što niko ne treba da čuje.
a sa druge strane sam besna jer kao studentkinja političkih nauka ja učim o tome šta je demokratija i besna sam kad me lažu da živim u demokratskom društvu, a ja znam da ne živim. I onda ja ne mogu da budem mirna sama sa sobom ako ne izađem na ulicu i ne borim se za tu demokratiju koju učim, a za koju me lažu da postoji, a zapravo ne postoji. Ja želim da živim u demokratskom društvu, ali očigledno se to ne dešava i neće se desiti ni u ovom mandatu ukoliko se izbori ne ponove i zato se borim da se izbori i ponove, ali i da zapravo krenemo ka toj demokratskoj tranziciji u kojoj smo već, ja ne znam koliko dugo godina, vi to bolje znate, pošto znate kako je bilo 96. Pričat ću vam kasnije nešto podrobnije o tome. Hvala, Emilija. Pavle Cicvariću, imaš ispitno pitanje. Bes i kako ga iskoristiti kao pogonsko gorivo za pokretanje čitavog društva? Bes. Pričajte sa ljudima, nađite neki dobar izvor besa. Ovo sada što se desilo je, u mom slučaju, dodatni bes izazvalo, zato što nisam samo na udaru ja, nego su na udaru i moji roditelji, ali i moji prijatelji i moji saborci i saborkinje u ovom trenutku. I na taj način, koliko god bes bio koristan u jednu ruku, jaka je to emocija i mislim da može da dovede do velikih promjena u tom smislu. Besan sam zato što mi uopšte imamo vlast koja se poziva na transparentnost, ali oni ne razumeju da transparentno, da se ovdje desilo transparentna krađa izbora. Neko mora njima da objasni da, možda jeste transparentno, ali ne, to ne funkcioniše tako. Transparentnost je tu kako bi ojačala demokratiju i kako bi pokazala ljudima šta se sve desilo. To je ono što predsjednik, ja mislim, nije razumeo. I mnogi od njihovih kolega i saveznika. Hvala. Moj bes, naslanjam se na ovo što je Emilija pomenula, besan sam zbog činjenice da već godinama čitava naša država, uključujući i institucije, medije, skupštinu, pravosuđe, pa evo vidimo i izbore, počiva na laži. Lopovi se predstavljaju dobročiniteljima, kriminalci patriotama, pošteni policajci se targetiraju i smenjuju, stavlja im se meta na čelo. Najbizarniji i najgrđi medijski sadržaj su mainstream i najviši predstavnici vlasti legitimizuju tu gadost gostujući u tim programima. Ti si lud ako ti je to čudno. Laž je sve prisutna, svakodnevna i na laž smo se navikli. E, na to sam besan što smo se navikli. Nikola, kako se osjećaš kao stanovnik glavnog grada kada znaš da osim tebe i tvojih sugrađana o sudbini tvog grada odlučuju i ljudi koji nisu iz tvog grada? Osjećam se poraženo. Ali ne poraženo u smislu kao da sam nokautiran, nego kao da sam u knockdownu i da mi upravo se broji 10 sekundi da mogu da ustanem. I definitivno ću da ustanem i ja, i ustaće i moji prijatelji, i ustaće mladi ljudi ovog grada, jer nema nazad više. Mi u ovom trenutku imamo situaciju da neko nama otima apsolutno ono što jeste naše. Mislim, ja nisam mogao da biram gde ću se roditi. Ja nisam tražio da odrastam na Voždovcu. Ja nisam tražio da mi roditelji žive u Beogradu i da tu, baš te 96. godine, dobiju drugo dete. Ali ono što mogu da, na što mogu da utičem jeste u kakvom okruženju će se sutra moja porodica formirati i ne želim da mi neko oduzima to pravo. I da se vratimo na bes. Besan sam zbog toga što neko uzima sudbinu moje dece koju još uvek nemam u svoje ruke i otima je iz mojih. E to je ono zašto želim da se borim. I ne samo moje kao dece, pa to zvuči sebično. Ne, budućnost je ovog grada. Jer Beograd nije ni moj, ni tvoj Zorane, ni ovih divnih mladih ljudi preko puta mene. Ovo je jedna svetska metropola, ovo je grad koji je uvek znao da kaže ne i krađi i lopovluku i najgorim ideologijama koje ovaj svet ikada vide. Ovaj grad je uvek stajao ponosno i uspravno i imamo taj simbol grada koji stoji na Kalemegdanu koji tome i svedoči. I nadam se da taj simbol, odnosno taj pobednik, neće biti posramljen nakon što naša generacija ovo stvari istara do kraja. Hvala Nikola. Vraćamo se sada na plan. Emilija, tražili ste od opozicije plan. Umeđu vremenu ste, kako mi se čini, sami smislili plan. Pa šta je plan? Ali tiho da ne čuju ovi što vam imaju fotke u mobilu. A oni će da ga čuju, verovatno. Da ne čuje zlo. Pa, tražili smo, mislim, ako neko nas pozove na protest, onda je valjda normalno da nam saopšti koji je plan, šta mi da radimo kad dođemo na ulici. To se nije desilo, mi smo čekali stvarno. Onda smo videli da plan ne postoji i tad smo se još više razbesnili. I iz tog besa smo mi videli da moramo da ga nekako kanališemo i da mi, ako niko drugi neće, a i što da ne studenti da to rade kada su radili i 96. Opet ponavljam ti to bolje. Kasnije ću o tome, ali vratimo se na sadašnjost. Ono što smo mi uradili jeste da smo poslali
poslali zahtev Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave o otvaranju, revidiranju i ažuriranju biračkog spiska kako bismo zapravo otklonili sve nepravilnosti koje tu postoje i preventivno delovali kada se ponove izbori. Ministarstvo ima rok do ponedeljka. Ako se afirmativno ne oglasi po naš zahtev, onda ćemo mi krenuti u postepene blokade najvažnijih tačaka u Beogradu. Nećemo sada otkrivati te tačke da bismo sačuvali bezbednost svih učesnika, ali ono što znamo jeste da će to da ide postepeno, dakle neka postepena radikalizacija, što znači da ćemo više sati da idemo u blokade, da ćemo različite delove grada blokirati. Mislim da ljudima to treba. Čuli smo na protestu da više ne žele da se šetaju, da to više nema svrhe da zapravo radimo neke stvari koje ne smetaju onima kome to treba da smeta. Mi smo odlučili da smetamo i da baš smetamo, jer sad vreme da zapravo vide koje su posledice neodazivanja institucija na naše zahteve. E sad, da bi se smetalo, smetnja može biti veća ako je masovnija. Pavle, da li ste vi u komunikaciji sa drugim fakultetima imali nade da se kao nekada masovno podinu fakulteti, pa krene filološki, pa krene pravni, pa ustane ekonomski, pa dođu i ovi sa mašinca, pa svi imaju svoje transparente, pa je stvar prestiža kojih ima više, ali pričat ću vam posle o 96. Dakle, imali nade da ustane student? Pa naravno, uvek ima nade. Naravno da ima nade. A mi u našoj samoj ekipi imamo toliko ljudi, toliko kvalitetnih studenata i studentkinja sa svih fakulteta. Ali ono što nama možda u ovom trenutku pravi problem, to su lažne studentske organizacije. Opa. Odnosno studentske organizacije koje se lažno predstavljaju kao organizacije koje rade u korist svih studenata. A u suštini su jedna velika podmetačina vladajućeg režima kako bi studente držali anesteziranim, kako bi studente držali uspavanim. Kad god bismo pokušali nešto da radimo aktivno na fakultetu, da održimo čas građanskog vaspitanja, kako ljudi to vole da kažu, oni bi bili prvi ti koji sabotiraju. Ali i to je prevaziđeno u ovom trenutku, komunikacija je ključ svega. Pričat ćemo s tim ljudima, bes postoji među ljudima. To smo već videli na prvom protestu, a to već gledamo i od maja. Znači, šta se sve desilo, taj bes postoji, samo je potrebno da se okupi jedna ekipa kvalitetnih ljudi koji će možda da kanališu u tom smislu taj bes. I pravo da vam kažem, muka mi više od priča o jednom velikom lideru, studentskom vođi, nekome ko će da okupi ljude koji će reći ja sam taj, pratite me. Ne, ne treba mi to. Ne treba nikome od nas. Nama je potrebno 5-10 kvalitetnih ljudi koji će da rade kao tim, koji će biti složni i koji će izgurati u jednom trenutku to svakako. Hvala vam puno. Izvini, Zoran. Da, kaži. Nešto što mislim da nedostaje javnosti, a što je vreme da javnost čuje. Da. Prva stvar, evo, možda je ovo i možda će ovo biti prvi put da će javnost čuti šta je prvi korak prvog koraka. Dobro. U ponedeljak u 11 sati, poslednji sat pritiska na Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave će se desiti ispred samog ministarstva. To će biti mesto na kojem se okupljamo i ovom prilikom pozivam sve dobronamerne građane i građanke, a najviše mlade i studente, da nam se pridruže od 11 sati kada kreće pokupljanje, dakle ispred Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, gde ćemo poslednjih sat vremena izvršiti finalni pritisak i ukoliko ne dobijemo afirmativan odgovor od ministarstva, odatle se uputiti na dve lokacije u Beogradu gde ćemo 6 sati držati blokade. Jasno. Ponedeljak u 11. Tako je. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vam i u ime ove naše sredovečne generacije, u ime ove još starije generacije naših baka i deka, na energiji i na besu koji nas je podsjetio na nešto, ne znam je sam vam pričao ja, 96. kako je bilo. Pričao nam je Mili Bojvić. Pričao nam je, da. Da, pa isto su bili neki izbori, bila neka izborna krađa. Ovaj glavni bio u fazonu kakvi sve čisto nema krađe, to narod odlučio. Jeli? Njihovi mediji, isto klasika šačica, stranih plaćenika, domaćih izdajnika. A nas, brate, u inat sve više i više. Hladno, zima, ali toplo oko srca kad vidiš koliko te ima i koja je to snaga i koja je to reka ljudi. Hodamo dan, noć, pištaljke, trube, bubnjari. Ljudi sa prozora lupaju šerpe, lonce, mašu nam babe, dede. E, baka Olga, jeste čuli za baka Olgu?
baka Olga iz Svetogorske, Lole Ribara, ovako, a mi baka Olga, baka Olga. Priključuju se svi koloni, ulaze u masu, ljudi sa malom decom na ramenima, mladi, stari, neko ima trubu, neko ima gitaru, zastava Srbije, zastava Ferrarija, ona crvena. Osjećaš da si deo sve većeg i većeg talasa koji postaje tsunami, brate, i nema nameru da stane. Svaki dan, nedelju dana, mesec dana, dva meseca, tri meseca, pa onda kordon u Kolarčevoj, ne da Muri da prođemo. Molim, ne možemo da prođemo, nema frke, brate, ostajemo tu. Koliko dugo, koliko treba, non stop. Murija gleda nas, mi gledamo njih, bukvalno ko nas traži. Ideš da odspavaš, drugi dolaze, idu da spavaju, ti se vraćaš. Ispred kordona, predstave, performansi, balet, izbor za mis protesta, ja 20 godina, zaljubim se svako drugo večer, nesrećno, ali dobro, idemo dalje. Pa zezanje pandura, pa cvetić, cak, uniformu, pa se igra fudbal, pa ti donose komšije kafu, burek, kuvano vino, čaj, rakiju, cirkanje, muvać, muvanje, najveći car, onaj ko smisli najbolju foru. I sve vreme toga, koliko god da je hladno, ti znaš da si u pravu, da te lažu i da ne daš da te lažu. I što te više lažu, ti više ne daš. Tak, tak. A onda stiže nova godina. 31. decembar, pazi, nova godina u sred protesta. Na ulici, fu, milion ljudi. Svi potpuno ludi od energije, od pobune, od mladosti, od želje. Rock'n'roll, tehno, narodnjaci, može, nema frke, ali najviše naš ko, Prodigy. Probijam se sa Ciletom, snimatelj sa Studija B, kroz gužvu na Trgu Republike, ovako, evo, bukvalno ovako. I znaš šta radimo? Penjemo se na konja. Bukvalno se penjemo preko ramena, preko glava drugih ljudi. Izvinite televizija, izvinite snimanje televizija. Majke mi, evo, pitaj Cileta. On me snima, ja s mikrofonom Studija B na spomeniku, knezu Mihajlu. Dragi gledalci, srećne vam nova 97. Okrenem se, a ispod Beograd gori. Al samo baklje i upaljači, brate. Nema mobilni telefon. E, isto tako sad vi. Ili kako već sami odlučite da treba. I hvala vam što ste mi saslušali, značilo mi je ovo. Hvala tebi. Dame i gospodo, volim da ih vidim besne. Emilija, Pavle, Nikola, a ima ih još. Hvala vam.